Pekarijada 2019. okupila je više od 200 takmičara koji su svoje pekarsko umeće oprobali u pet kategorija. Pored pravljenja praznog bureka štrudle sa makom umetničkog dela na temu tradicije nadmetanja u pripremi pogačica sa čvarcima, po prvi put je održano i u kategoriji pravljenju pizza. Vršac je imao svog predstavnika, pizza majstora Milorada Petrovića, koji je osvojio prvo mesto u kategoriji kreativni klasik pizza. A kako ovaj pizza majstor ističe, nagradu nije očekivao jer je pobedničku pizzu napravio bez nekog posebnog recepta. Totalno se nisam nadao nikakvom plasmanu, mislim, kušao u finale, to mi je bio sam dobar početak da će bude dobro i što kažem na kraju sam osvojio prvo mesto, što mi jako imponuje, što mi jako drago. Nisam siguran šta je presudilo, pošto vidim da testo im je bilo jako dobro, što kažem, ja sam koristio sve moje materijale, kažem, nisam ništa specijalno pravio, nego to što s čime se bavim svaki dan, to sam prezentirao na takmičenju i vidim da se to dobro pokazalo. Znači, samo testo je bilo dobro, nadjevi su bili naši, što kažem, svakodnevni, ništa specijalno, ništa ekskluzivno, nego normalna prava pizza. Ja ovo je, kažem, kruna moga rada, što kažem, i kažem, baš je ona potvrda nekog mog rada, što kažem, i baš sam zadovoljan i baš mi je drago što sam osvojio, što kažem, imam svoje učenike iza sebe koji su mi jako dobri, što kažem, drago mi je da sam mogao ja nekog da obučim. Milorad već 20 godina pravi najbolje pizza u gradu, pa smo ovom prilikom pokušali da saznamo tajni recept, a za pravljanje ovog mnogima omiljenog jela, tajnog sastojka nema. Već kako najbolji pizza majster kaže, potrebna je dobra volja i dobro testo. Pizza se pravi sa, kažem, voljom i željom da nekom ugodite, da mu bude prijatno i da pojede sa slašću. Testo je najbitnije da se dobro umesi. Znači, ako je dobro umešeno, s njim možda radite svašta i, kažem, možete lepo da ga razvučete i da, kažem, lepo ga nafilujete i nema problema da se ispeče i da bude dobro ispečeno. Znači, normalno šećer, sok, kvasac, ulje i voda. Da kažem, ništa specijalno, ništa posebno. U pizzeriji Masters u kojoj Milorad svakodnevno pravi pice, najomiljenije ne, kaže, tražene su podjednako sve vrste. Kod nas najviše vole mesnate pice, što kažem, vole da jedu meso, što se kaže. A u italijanski sad, pa zadnje vreme počelo se jede dosta sa rukolom i sa povrćem pice, ali klasična kapričoza, Vezuvio, kod nas ide Meksikana, što kažem, i te malo ljuče pice i bogate je naša ubica, tako da ono, te vole mesnate ih jake pice. Da je Milorad zasluženo svoju nagradu, uverila se i naša ekipa koja je za sobom ostavila prazne tanjire. Tako da preporuka za najbolji pizza majstora od srca vaša.